Za pomoć zadrugama u Srbiji ove godine država će izdvojiti 500 miliona dinara, najavljuje ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. Pomoć za stare i nove zadruge. Krećemo, program će uskoro, javni poziv će biti objavljen. Ja pozivam evo, domaćine, zadrugare da se pripreme i da konkurišu. Znači to su značajna sredstva, očekujem da nekih 60 zadruga širom Srbije dobiju ta sredstva. Maksimalan iznos bespovratnih sredstava za novoformirane zadruge je 7,5 miliona dinara, a za ranije formirane do 15 miliona po zadruzi, navodi se na sajtu ministarstva. Novac se dodeljuje za kupovinu osnovnog stada, višegodišnjeg zasada, nabavku opreme i mehanizacije, tehnologije, izjavio je nedavno Krkobabić za RTS. U Pirotskom okrugu je desetak registrovanih zadruga, a polovina su korisnici subvencija države, kažu iz Poljoprivredne stručne službe u Pirotu. Kroz nacionalni projekat 500 zadruga u 500 sela poslednjih godina podržane su 152 zemljoradničke i poljoprivredne zadruge u Srbiji sa ukupno milijardu i 700 miliona dinara. Ministarstvo za selo postoji samo ako sela to prihvate i ako mi svi zajedno sa domaćinima to prihvatimo i rešeni smo da kažemo bez sela Srbije nema Srbije. Ministarstvo za brigu o selu jedan je od novoformiranih resora vlade Srbije.